У Једрані мой највећи мотив то је Олимпијске игре. Моје највећи спортски успеси – 4. место на Олимпијских играх у Лондону, 2. место на Европском первенству и број 1 на светској ранглисти. Мој пут до Токио бил доста нестандартан, него иначе. Менјала сам држављанство, било сам 2 години ван светских натјецања. Пуно сам сретна да на крају испунила сви нормы и идем представлять Хорватску на Олимпийские игры. На путу до Токио жертвовала сам обительским миром, младенечким животом и напустила сам родную землю, дабы могла бавить ядренным озбильным. Наступ на Олимпийским играм за меня значит могучность исполнить свой сан и уписать свое имя у повесть. Успон на спортский Олимп никогда не лаган. Я сам Елена Воробьева, а мой путь на Олимп су Олимпийские игры у Токио. One znaju kako se pobjeđuje. Hrvatske olimpijke za Tokio.